U toku 6 dana u delu vazdušnog prostora Srbije na aerodromima u Batajnici i Nišu i na poligonu Čenta održava se letno-taktička vežba kontrola i zaštita vazdušnog prostora i borbeno spasavanje i traganje. Vežba BARS 2016. je nastavak saradnje koja traje dve godine kada je počelo planiranje o saradnji srpskog vazduhoplovstva i vazdušno-kosmičkih snaga Rusije. Prošle godine je grupa srpskih pilota bila u Rusiji, a sada su piloti i predavači iz Rusije došli u Srbiju, objasnio je pukovnik Brane Krnjajić, rukovodilac vežbe. Cilj ove vežbe je podizanje nivoa operativnih sposobnosti prilikom izvršavanja zadataka koje vojska izvršava u okviru svojih misija, u ovom slučaju prva i treća misija, konkretnije nešto kontrola i zaštita vazdušnog prostora Republike Srbije, kao i borbeno traganje, spasavanje i vazdušni transport. Osim razmene iskustva u letačkoj obuci, taktikama i procedurama i jačanju međusobnog poverenja i saradnje, najvažniji aspekt vežbe za pripadnike Vojske Srbije je unapređenje operativnih sposobnosti za učešće u multinacionalnim operacijama. Iz Rusije su došli piloti koji su vežbali i prošle godine, a ovogodišnja tema je proširena, naglasio je pukovnik Surikov Konstantin Jurjević, zamenik rukovodioca vežbe. Koja prohodi u ovom godinu, pretpostavlja... Tema ove vežbe je malo proširena nego prošle godine. Uveli smo izbacivanje padobranaca i spasavanje nekih ranjenih ljudi. Osnovni zadatak ove vežbe je spojenje ekipa i aktivnost ove mešavite posade srpsko-ruske. Vežba je značajna za obe strane, a ujedno je održano i nekoliko predavanja o upotrebi i održavanju letelica, pre svega u vanrednim situacijama i pružanju pomoći civilnom stanovništvu. U upotrebi su i dva nova helikoptera Mi-17 B-5. U vežbi učestvuje 19 pripadnika vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije i dve kompletne eskadrile ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Vojske Srbije.